Poštovani gledaoci, emisija Stav. Meni je veliko zadovoljstvo što danas razgovaramo sa gradonačelnikom Novog Sada, gospodinom Milanom Đurićem. Hvala što govorite za Novosadsku televiziju. Dobar dan vama i vašim gledaocima i hvala na pozivu. Evo, kampanja je skoro pri kraju. Vi ste svakodnevno po ceo dan na terenu. Ono što mene interesuje, što sam htela da vas pitam, kako ste i kako, da kažem, građani, šta ste sve čuli od građana u toku ove kampanje i kako građani reaguju na sve ono što je urađeno u Novom Sadu i što planirate da uradite? Dobro sam, naravno, to mi je posao da radim, da budem na terenu, da slušam građane i da čujemo koji su problemi, a onda nakon toga i da rešavamo probleme građana. Eto, jedan primjer sad, to je u Veterniku smo bili predno 3 meseca i građani su rekli da bi trebali da mi asfaltiramo ulicu gde je stavljen tucanik, tako da pre neki 10 dana je asfaltirana ulica i zahvaljuju se građani, tako da radimo puno, mislim da puno posla ima, veliki grad, svakako najbolje vi to znate, tako da grade se mostovi, grade se i domovi zdravlja, asfaltiraju se ulice, gradimo škole, toplanu, predškolske ustanove, neke nadograđujemo, neke smo izgradili, tako da puno, kažem, stvari ima koje smo radili u gradu Novom Sadu, ali ono što nam je svakako osnova, idem, krećem se i slušam šta građani imaju da kažu, od Bukovca, Kamenice, Petroradina, Kovilja, Budisave, Kaća, pa dalje, do centra. Futog, Veternik, Begeč, Centar, Rumenka, Stepanovića, Kisač. Da, svuda vas ima ovih dana. Tako da trudim se da idem svuda, opet kažem, i u prethodnom periodu sam radio koliko sam mogao, odnosno koliko, kad nisam u kancelariji ili u gradskoj kući. Tako da, trudimo se da uradimo sve što možemo uradimo za građane. Znamo da uvek nikad ne može sve da se to postigne, koliko su želje, određena naselja su imali pre 2012. godine 0% kanalizacije, primer Rumenke, sad su na nekih, tako je. Sećamo se predizborne kampanje kada su izveli određeni koji su bili na vlasti, izveli su mehanizaciju, slikali se i otišli, da, a ostali problemi. Tako da je Rumenka danas na neki 97% kanalizacione mreže, i slična priča i sa Čenejom, tako da 97%. Da, 97% je Rumenka. Svaka čast. I vidi se da se radi. Radimo limanu 1, limanu 2, radi se kroz projekat Čiste Srbije, radi se takođe rekonstrukcija kanalizacione mreže koja nije rađena od sigurno preko 40 godina. Tako da gledamo da svaki deo grada razvijamo, da se ne gradi, da se radi. Da, kroz projekat Čiste Srbije radi se i prečistač. To je i ministar Vesić najavio baš ovde u emisiji. To je izuzetno važno. Jeste, to je, kažem, naredna faza, treba prvo projektna dokumentacija da se završi. Ono što je važno za građane Novog Sada, to je da su obezbeđena sredstva i da sve ide preko naše države, da oni će finansirati prečistač. To je centralni prečistač otpadnih voda grada koji bi trebalo da bude u Petroradinu i ja očekujem da će uskoro krenuti i gradnja centralnog prečistača, jer je to važno, kažem, za razvoj dalje grada, jer manja mesta, kažem, imaju prečistače, odnosno naseljena mesta Novog Sada, ali fali nam centralni prečistač otpadnih voda da bi mogli na uglu Beogradskog keja ili i Radničke ulice da ugasimo tu crpnu stanicu i da nakon toga možda dobijemo neku novu parcelu. Sad ne znamo šta će biti tu po generalnom urbanističkom planu, šta će zaposleni iz javnog preduzeća urbanizam predvideti, ali nam je to ideja, kažem, kada grad dobije centralni prečistač otpadnih voda, što je dobro, jer se ide u njega i kroz projekat Čiste Srbije grad je dobio sredstva negde oko 100 km kanalizacione mreže da se rekonstruiše ili izgradi, tako isto i za Gornje Livade, naselje Klisa, negde oko 15 km kanalizacione mreže po projektu treba da
bude za to naselje da bi bilo potpuno završeno. Ove godine se radi prvih 5 kilometara, tako da opet krenuli smo od nule, pa to je neka trećina naselja bi ove godine trebalo da dobije kanalizacionu mrežu i da onda nastavimo dalje da i ostatak naselja dobije kanalizacionu mrežu. To je ipak važno, živimo u 21. veku. Da. 2012. kada je Srpska napredna stranka došla na čelo Novog Sada, vi ste bili prvi saradnik gradonačelnika Miloša Vučevića i mogu da kažem da ste postavili neke visoke ciljeve, ali i ostvarili visoke rezultate. Evo sada, kroz ovu izbornu kampanju, stvarno je kod nas gostovalo jako puno i ljudi koji su i na vašoj listi, i ovako stručnih ljudi, i stvarno su hvalili i rekli svaka čast i šta je urađeno za ta tri mandata koja su stvarno istorijski uspeh, što se tiče Miloša Vučevića, ali i ono što ste vi nastavili da radite u gradu. A to su ti infrastrukturni projekti koji su započeti, pa šta će biti urađeno u narednom periodu? Ono što je bitno jako, što svi stvarno ističemo, to su ta tri mosta. Jeste. Pa ja bih se opet malo vratio u korak, pošto ste spomenuli 2012. sadašnjeg premijera Miloša Vučevića, koji je prvi u istoriji tri puta biran za gradonačelnika Novog Sada i to uzastopno. Nikad se do sada to nije dogodilo u istoriji Novog Sada. A evo sad imamo i Novosađana premijera. Tako je, ni to, i to je, ni, tako je, tako je. Znači, Miloš Vučević ostvarili istorijski uspeh. Tako je. Jeste, kad krenemo 2012. godine, ne možemo prvo da se setimo kad smo došli na vlast da upravljamo gradom Novim Sadom, izabrani od građana Novog Sada na izborima, prvo je bilo velika nezaposlenost. To je bio veliki, veliki problem. Grad Novi Sad je tada imao 19% nezaposlenih ljudi. I opet da ne zanemarimo, tada je bilo daleko manje ljudi u Novom Sadu, jer u razlika popisa poslednjeg i tada, 2011. godine, je 27.000 stanovnika, Novi Sad ima više, da i to isto ne zaboravimo. I osnova je bilo da se pokrene privreda koja je bila u katancima, što bi rekli, mahom fabrike uništene. Nije bilo ni jedne fabrike. Nije bilo, možda se setio malo, imamo i Novotrans, Novokabel, Hins, Jugoalat, Jugodent, Albus i tako redom, možda stignemo jedno 25, 27, 30 fabrika koje nisu više postale uopšte u gradu Novom Sadu. A evo sad ovde vidimo 14. To je poslednje, mislim da smo... Tako da, mi smo nju smo u aprilu, tako je, u aprilu je otvorena poslednja fabrika u Novom Sadu, Liambo kineska kompanija, u novoj radnoj zoni. Za početak, mi sad imamo problem, fali na novi kvadrati radnih zona u Novom Sadu, u odnosu na neke zaparložene radne zone koje su bile tada industrijske zone. I to je novo, to je nova radna zona, gde je i Continental, tu je i Liambo sada. Ta smo, znači, prvo krenulo Lear, Aptiv, BMTS, Verica Lebo, Continental, Nidec, Liambo, Schneider Electric, jako puno fabrika da bi došli do toga da danas Novi Sad ima ispod 6% nezaposlenih, i to je negde oko 47.000 ljudi je više zaposleno u Novom Sadu za 12 godina. To je dalo snagu, privrednu snagu grada. I opet da ne zanemarimo, da ne govorimo samo o fabrikama koje su došle, strane kompanije koje su došle, Novi Sad je umeđu vremenu postao IT centar. IT centar, jes. Imamo preko 900 kompanija koje se bave IT-em i zapošljavaju oko 15.000 ljudi. Sa velikim primanjima. Velikim prihodima, naravno, velikim prihodima. Onda dolazimo, dobro, da, dolazimo i do prosečne zarade u Novom Sadu. Bila je 418 eura 2012. godine, sad je prešla 950 eura. Očekuje se da će biti i... Pa ja očekujem da će, da je možda i sada, nemam poslednji podatak proseka, ali prešli smo svakako, to je daleko od duplo, da ne kažem 2,5 puta veća zarada prosečna u Novom Sadu nego što je bila 2012. godine, i pokrenuli smo onda i radne zone, industrijske zone smo pokrenuli sa dolaskom tih kompanija.
koje nisu samo došle u tom prvom, nego oni se i šire dalje. Oni otvaraju nove pogone. I to je isto važno da su prepoznali i Novi Sad, naravno i državu. Srbiju su prepoznali kao pouzdanog partnera gde mogu da i nađu zaposlene. Jer jako je važno univerzitet u Novom Sadu koji ima 55.000 studenata, od toga ja stalno hvalim Fakultet tehničkih nauka, bez da opet se drugi fakulteti, da se neko ne naljuti, odnosno čitav univerzitet, koji ima 17.000 studenata i 1.200 zaposlenih ljudi. I odakle se crpi sa jakog univerziteta, se crpi i mladi studenti imaju da rade, što je super. Mislim da je jako lepo, opet kad bi se, ne znam, vratili par decenije ili, ajde da kažem, 12 godina, možda i više i duži period unazad, možda bi od toga da završi se fakultet, nema gde da se radi. I onda smo imali odliv mladih, a sada evo imamo i povratak mladih u Novi Sad. Imamo i mladih, a imamo i, opet, pošto smo bili evropska predstavnica kulture, imamo da se vraćaju i vrhunski umetnici u Novi Sad, pa se tako sa koncertno dvoranom koja se nalazi u okviru muzičko-baletske škole vratio jedan Stefan Milenković. Da. Gde je ranije neko pričao i rekao, pa to je nemoguće, šta će on u Novom Sadu ili ne znam u Srbiji, njemu je super u Americi. Vratio iz Amerike u Novi Sad, to je neki razlog. A onda idemo opet korak dalje, isti Stefan Milenković nastupa u Stepanovića na otvaranju kulturne stanice. Kad bi to neko rekao da može da se dogodi. A eto, dogodilo se. A dogodilo se i tako nešto. A onda opet kažemo, a šta će ono Stepanovića u, ne znam, meštani Stepanovića, ne imaju neke veze baš sa njegovom muzikom. A onda se opet desi sala koja prima 300 ili 350 ljudi prepuna, gde smo morali napolju na platovu da stavimo video bim, da stavimo stolice, da drugi ljudi, da građani koji nisu mogli da uđu, uživaju u koncertu i napolju. Naravno, šmeker kakav jeste, izašao pravo napolju, poklonio se njima kada je završio koncert, pa tek onda publici unutra. To su jako lepe stvari. Međutim, je to jako puno rada, jako puno trude i borbe da bi stigli ove danas što govorimo, a to je pričamo o tri mosta. Pričamo o gradnji prve toplane. Posle 1985. godine grad gradi prvu toplanu iz početka novu gradi. To je, znači, krenuli smo da radimo krajem prošle godine, to je 38 godina prošla. Gradimo toplanu koja iznos oko milijardu dinara košta. Pri tome, grad, isto u gradu se grade dve osnovne škole u jednom trenutku. Da, i sad ova. I ovo Miloš Crnjanski školu. Miloš Crnjanski koja će biti... Mislim, prelepa. To je stvarno prelepa škola. Najsavremenija škola. Sigurno će biti najsavremenija. Tu negde, mislim, oko 1600 đaka i 500 đaka treba u novoj školi na Jugovićevoj, koju isto gradimo, da se upiše. Ne znam, dom zdravlja, Vironsko naselje, dom zdravlja, Futok, COVID bolnica, dom zdravlja, Adice. Mislim, to su sve završeni projekti koji su stvarno trebalo imati novca da se tako nešto sagradi. Evo, krenemo od mosta. Most u okviru bulevara Evrope, četvrti most, kako smo ga nazvali, treba da bude gotov krajem 2026. godine. Obično smo radove pre jedan desetak dana. Premijer Vučević, takođe ministar Vesić, ja sam isto bila premijerka Gojković, pokrajinska premijerka, i obično smo radove, sve ide kako treba, ide svojim tokom, što je super. I mi na taj način povezujemo onda sremsku stranu sa bačkom stranom grada. Ubrzavamo i saobraćaj i protok ljudi samim tim i otvaramo sremsku stranu za život. Olakšavate ljudima, da. Naravno, pa skraćuje se vreme. Onda imamo isto projekat koji finansira država. Vraćamo se opet na početak priče. Koliko je ojačala država, koliko je samim tim i grad takođe jak. To su super stvari. Imamo i onda možemo pričati o tom petom mostu u koji je u okviru Fruškogorskog koridora. Koji je eto i... Koridora koji je značajan, stvarno. Znači, mislim da tunel koji će biti kroz Frušku goru je sigurno najduži tunel koji će postojati u Srbiji kad se završi, 3,2 km, i umjesto nekih 20 minuta koliko nam je trebalo da se prođe venac, sad ćemo za nekih 5 minuta proći venac. Nema gužve, nema čekanja. U sklopu njega ide nam most koji će spojiti Kać i Petroradin, ide nam most i to će biti most za teretni saobraćaj. Na onaj, što smo rekli, u okviru Bulevara Evrope,
tu neće prolaziti teretni, kamionski, težak saobraćaj, naravno prolaze autobusi, što je sasvim normalno. I taj most će biti značajan zato što, odnosno ceo koridor Fruškogorski, spajaće se i sa suštini dva autoputa, odnosno autoputem jednim i sa brzom saobraćajnicom Novi Sad, Zrenjanin, Beograd i sa autoputem koji ide Beograd-Zagreb, da nazovemo, i Novi Sad. Kad se to, taj projekat Fruškogorskog koridora treba se završi u oktobru, tako, u oktobru 2026. godine, Novi Sad tad izlazi na dva autoputa i na jednu brzu saobraćajnicu, mada to Novi Sad, Zrenjanin, suštini autoput će biti. Da. I super je zato što možemo nakon toga da zatvaramo polako, odnosno Petradin će drugačije izgledati i Senska Kamenica. Drugačije će izgledati zato što težak saobraćaj više neće ići kuda danas ide. I naravno pešačko-biciklistički most koji je stvarno po meni i onako neka kruna će biti, a to je most koji, kada se završi, nama stvara uslove i mogućnosti da Petrovaradinsko podgrađe zatvorimo za saobraćaj, da nema više saobraćaja tu, da budu kafići, restorani, suvenirnice, hosteli, sasvim neki jedan novi oblik turističkog centra, drugog centra Novog Sada, jer Petrovaradinska tvrđava i podgrađe su sastavni deo, jedinstveni su u suštini. I takođe, kažem, je važno da kažem da u okviru bulevara Evrope, tog četvrtog mosta, će ići takođe i pešačke i biciklističke staze. To je isto takođe važno da se širimo kao biciklistički grad, što nam je stvarno važna ta urbana mobilnost stanovnika naših, jer svako završili smo tu rutu Novi Sad, Futog, Begeč, to je nekih 18-19 km ruta i mislim da dalje trebamo da nastavimo da širimo biciklističke rute. Podsjetio bih da smo 2012. imali 10.000 biciklista, sad ih imamo 50.000, ali to je uticalo da imaju i gde da voze ljudi, morali smo da im stvorimo i uslove, naravno, i biciklističke staze, i imamo i subvencije, tako je. Prvi smo, prva lokalna samouprava koja je uopšte uvela subvencije i krenula, subvencija je prvo bila 10.000 dinara, sad smo podigli, prošle godine smo podigli na 12.000 dinara po subvenciju, i to negde oko, pa daj reći ćemo, oko 6.000 sa ovim novim raspisanim konkursom kada se završi, to bit će oko 6.000 do 6.500 dvotočkača koji smo mi kroz subvencije pomogli našim građanima da, eto, kupe bicikli. I šta nam dalje, kažem, predstoji takođe, da, moramo spomenuti Almaški kraj. Eto sam, da, htela da vas pitam, isto fenomenalno. Lep projekat, stvarno, meni je fantastičan projekat, drago mi što smo išli i da obiđemo pred nekih, možda mesec dana smo obišli da vidimo kako teku radovi i onako lepo idu radovi, tako da nastavljaju dalje, sad polako se i uigravaju ekipe koje izvode radove, ko sad šta radi u kom trenutku. Mislim da to kad se završi Almaški kraj, da će biti stvarno na ponos da po prvi put radimo od infrastrukture koja je ispod zemlje na i radimo fasade, krovove, oluke, javnu rasvetu, klupe, korpe, ima pametne te infotable gde se sa QR kodom prilazi određenim objektima da turisti, a i da naši građani takođe znaju ko je živeo, gde je živeo, od kad je živeo. I, kažem, taj projekat Almaškog kraja je baš lepo, ali doći ćemo do, evo, pričamo sad i o trećem delu centra, nekog u Novom Sadu. Znači, imamo standard naš centar, Zmajovina, Dunavska i Počne ulice, imat ćemo Petrovaradinsko podrađe takođe kao centar i Almaški kraj. I to su stvari neke o kojoj pričamo. Koliko god nama danas je delovalo da pričamo iz, ne znam, 2024. godine o nekim projektima u 2026. i 2027. ili 2028. kad treba da se završi Almaški kraj, moramo, kažem, to su lepe stvari koje će svako završiti. I to je izvesno. Naravno, i to su izvesni projekti. Radimo garaže. Radimo garaže. Trebamo i da obiđemo i garažu kod Banovine. Parterno uređenje se radi, u suštini garaža kao garaža, građevinski deo je završen, u tom jer je mogu i počne već da se parkiraju, ali gledamo da uradimo i parter, i izuzetno važna
garaža koja će moći da primi 167 vozila, imaće određen broj parking mesta za osobe sa invaliditetom, određen broj parking mesta za električne automobile gde su predviđeni punjači i da nadam se da ćemo je vrlo brzo, da ne licitiram dane, nedelje, da otvoriti, da bi što pre mogli da rešimo taj gorući problem naših sugrađana, to jeste parkiranje, kako god koju anketu radimo, dobijemo informacije, odnosno odgovor da je prvo goruće pitanje i problem je parkiranje, pa onda ima jedno 3-4 prazne mesta, pa idu sad ostali komunalni infrastrukturni problemi, što svakako i jeste tako, vidimo sve, da je problem da se nađe parking mesto. I druga garaža koja se radi u ulici Modene, treba da, kažem, tek krene da se radi parter, tako da nadam se da ćemo pri kraju do ove godine, da ćemo je završiti, odnosno u drugoj polovini godine, da će moći građani se parkiraju. U njen kapacitet je 267 parking mesta, sa isto ovo što sam naveo, parking mestima za osobe sa invaliditetom i za električna vozila. Nakon toga mi smo svakako po koncesijnom ugovoru obavezni, kako koju garažu završimo, da određen broj parking mesta koje su sada pod naplatom parking servisa, da ih ugasimo. E sad, meni ideja, ja sam pričao sa koncesionarom, složili su se da ta parking mesta koja smo u obavezi koncesijnom ugovoru da ugasimo, da nam omoguće da budu parking mesta za osobe sa invaliditetom, pošto stvarno osobe sa invaliditetom, nažalost, nemaju dovoljno parking mesta u samom centru grada, i takođe za majke trudnice, da mogu da se besplatno i one parkiraju u gradu. Mislim da su to stvarno lepe stvari, da koliko toliko nekako malo izađemo našim sugrađanima u susret, i onda idemo dalje kad završi se i garaža u Modeni. Isto nas očekuje i u ovim okolim ulicama kod Modene, da primenimo ovaj koncept. Ovo ostalo što nam nije potrebno, a trenutno se nalaze asfalt, odnosno parking mesta, gledat ćemo da pretvorimo u neko zelenilo, odnosno nek smisla ljudi, da li će biti, ne znam, parkiranje bicikala, kako god, tako je. I nakon toga onda nas očekuje još ove dve garaže da počnemo da radimo u Šafarikoj ulici, to će biti nadzemna garaža, i u Trg Republike ili Kralja Petra, da krenemo da radimo. I ono što je jako važno sada, mene, tako je, to baš tako kažem, a kritikuju me, najviše kod kuće me kritikuju, da moram da spominjem da nećemo ostati bez riblje pijace kada se završi garaža, nego ne riblje pijace se vratiti kada se završi garaža. Tako da neće niko od nas, evo ja sam igrao slučaj rođen u Stevana Milovana ulici, koja je paralelna u suštini sa ribljom pijacom, tu sam odrastao do 5. godine života, pa znam da su mi roditelji išli na pijacu i kasnije sam ja i odlazio, nevezno što sam živeo i na Limanu, pa sam dolazio na riblju pijacu kad nisam išao na Limansku, i imam ja neki isto, kažem, obavezu da se vrati riblja pijaca nazad, ali svako po projektu je tako da se riblja pijaca vraća na to mesto. Ono što nam još takođe su nam gorući problemi, a ostaje nam što tiče parkiranja, sad kad smo malo produžili tu temu, imamo kod železničke stanice. Mislim da je to veliki trenutno problem, zato što je plava zona, plava zona je tamo, i onda može 2 sata samo da se parkiraju ljudi, ili 3 sata, nisam ja siguran da li je 2 ili 3, mislim da je 3 sata u stvari plava zona, da smeju da se parkiraju, i ako neko ode do Beograda, nešto treba duže da obavi, vrati se i dobije kaznu. Do Beograda, a sada će i do Subotice. E, zato kažem... Ako da Bog do Mađarske, da budi... Ići će i Mađarske, ići će južno, će ići i ka Solunu, će ići južno. Tako da mi, verovatno, veliki ili određen broj ljudi nije verovao uopšte da će ikada biti brza pruga, zato što od 90-ih se priča o nekoj brzoj prugi. A sada pitamo kada ćemo piti kafu u Budimpešti. Mi sad pričamo Subotica do kraja ove godine, nakon toga idemo ka Budimpešti, južno ka Nišu, pa onda idemo ka Grčkoj. I to treba verovati u te stvari, da približamo, na taj način približamo gradove. Novi Sad, Beograd, nikad nisu bili bliži.
Jeste, sad imamo jako puno i ljudi iz Beograda koji rade u Novom Sadu. Baš ranije smo znali ono Novosađani idu u Beograd, rade, sad ima jako puno ljudi koje poznaju. I razmišljamo da još na nekim lokacijama vidjet ćemo gde je problem sa parking mestima, da probamo da možda uradimo i tu garaže, ali kažem, o tom potom, za početak ona urgentna garaža koja nam treba pored ove četiri da rešimo centar, onda bi grad trebao da ima negde oko 1600 parking mesta novih. Trebali da rešimo i kroz železničke stanice garažu i da, kažem, nakon toga ćemo raspisivati i za ostale lokacije, ali svakako i stambena naselja koja nisu rađena po nekim standardima pre, možemo pričati o Grbavici, o Novoj Detelinari, da ne nabravimo, na Limanu je u stvari problem. Evo i možemo pričati, na Limanu je problem, opet dolazimo od tog standarda koji se povećao se standard, povećaju se kućni budžeti, povećaju se broj automobila koji postoje u određenim delovima grada. Nekada su u garaže bile dvojne, jer su se parkirale fiće. A sada nema fiće, pa ne mogu biti dvojne garaže. Jednostavno, treba nam parking prostor ili parking mesta nam trebaju i to su stvari koje ćemo rešavati i razumemo, kažem, i građane i ankete u kojima je to prvi, najveći problem Novosađana i zato jedva čekam da pustimo Banovinu, da krenu ljudi da se parkiraju. Građani moraju da razumeju stvarno da su to teški i komplikovani poduhvati izvođača radova. Sećam se da su mi rekli da je kod Modene da je 28 metara dubina bušenja bila. A pri tome se radi između dva objekta. I stvarno je komplikovano, kažem, sa te strane zahtevni radovi. Da koliko godina nije bilo zahtevno, možda malo manje bilo zahtevno kod Banovine, sačuvali su i sva stabla tamo, zelenilo. I jednostavno, kažem, to je teško i zato je možda malo išlo sporije, ali, kažem, kad se završi, opet ćemo svi da parkiramo i zaboravit ćemo to da su bili nekada neki problemi, kao i za brzu prugu. Ista priča, nikad neće biti gotovo, onda, ne znam, kasne vozovi, ne idu vozovi, sabotaže, sad idemo, sad svi se lepo vozimo i zaboravimo sve to što je nekada postalo i čekamo kada ćemo otići u Suboticu ili, ne znam, na Pavić. Da, evo sada, kada ste spomenuli brzi voz, ali evo, ja sam sada, pošto smo u centru čula zvona, jako lep osjećaj. Kome smetaju zvona na Limanu? Da, što bi rekli da... Ja bih krenuo prvo od Hopovske, od hrama u Hopovskoj, pa bi onda stigao do Limana. Hram u Hopovskoj ulici, tamo gde je Hogar, tu je bukvalno, ne mogu ljudi nedeljom da uđu u hram. Mali je hram za vernike koji bi želeli nedeljom da prisustuju liturgiji. I nakon toga onda dolazim do Limana. Ja bih se vratio samo korak nazad, 2008. godina, mesna zajednica Limana 1, što je buduća crkva ili projekat je opredelio buduću crkvu na Limanu 1, hram. I 2008. su izglasali da bi trebalo da bude crkva na toj lokaciji. Neću sad govorim ko je bio na vlasti, kako god, dobro. I nakon toga, kažem, pričamo o najvećem stradanju Srba, Jevreja i Roma tokom Drugog svetskog rata, jer nisu oni u tom broju stradali gde trenutno mi obeležamo pogrom stradanje naših sugrađana, koliko je na Štrandu. I tako da ovo će biti hram mučenika koji su tada stradali. Nema nikakvih ograda, to je otvoreno sve, bit će tu i klupe i korpe i sve ono što priliči nekom parternom uređenju pri ulasku u hram, a oni deo gde je mini golf koji, ja stvarno ne sećam kada je neko igrao tamo mini golf, stvarno se ne sećam. Šetam se kejom. Igrali smo na Štrandu. Pa igrali smo nekada, ali ovde gde je nekada bio play-off ili ne znam gde je žuta kuća bila, kako god, stvarno se ne sećam da je tu
bio, da je nekad neko igrao mini golf, verovatno jeste, ali se ne sjećam da je bilo skorije vreme, bi uradili u toj okolini, bi uradili i dečije igralište. Da imamo novo, kažem, dečije igralište. I sada, kažem, eto, neki ljudima to smeta, ne valja, neko bi da pretvori to u pubove, u, da skvotira za početak, da pretvori u pubove. Ja to ne mogu stvarno da razumem. Ne mogu da razumem. Vidim da određene neke stranke ili političke grupacije neće uopšte se izjašnjavaju povodom toga. Dobili smo podršku i od vrhovnog rabina Srbije, dobili smo takođe i naravno i od muftije srpskog isto smo dobili podršku da to radimo. Ali je verovatno da se neko buni protiv bilo kog verskog objekta, to je neverovatno. Da. Ali eto, u Novom Sadu se i to dešava. Ali kod nas se svašta dešava. Tako da u suštini bunimo se da bi se, eto, možda novosadski da nismo za nešto i da se bunimo kako god, ali ne vredi, kažem, kako god. Eto, i kad smo kod toga da se u Novom Sadu svašta dešava, desilo se to da se spoji nespojivo. Da se ujedini neka Vučkuriš ili kako sam negde pročitala, Sataraš koalicija, kako je neko zove. Spojili se levi, desni, žuti, zeleni, to stvarno više ne zna se. A čudne stvari. A jedino ono što, to smo čuli, to smo videli. Jedino što nismo videli, to je program. Ko je njihov motiv da se tako spoje, nespojivo? Mislim da je motiv budžet grada. Možemo da se vratimo 2012. i danas. 2012. 16 milijardi je bio budžet grada, danas je blizu 43 milijarde. 2012. je negde oko 4 milijarde bio investicioni deo budžeta, danas je 12,5 milijardi. Prošle godine je bilo još malo je bio veći iznos investicionog dela budžeta. Pa meni je jedini odgovor je budžet grada Novog Sada. Vidimo, nemam drugi odgovor zato što bih razumeo da ima nekog programa. Da ima, na primjer, da nam je neko rekao kako će asfaltirati preostale 33 ulice koje nisu asfaltirane, ne znam, u Veterniku. Evo, mi smo prošle godine asfaltirali 26 ulica, potrošili smo 130 miliona dinara iz gradskog budžeta. Radi se trenutno asfaltiranje Novosadskog puta, to je ulica od gradskog saobraćaja preduzeća koja ide u kružnog toka u Veterniku, finansira država, ministarstvo infrastrukture, saobraćaja i građevine finansira. To kažem, da neko da uopšte kaže, e, mi ćemo to da završimo ili mi ćemo raditi, ne znam, gradit ćemo novo i zabavi. Što je, primjer radi, treba osnovna škola za grad Petradinu. Petradin je onako, pored Veternika i Adica, najbrže raseći deo Novog Sada. I njima treba osnovna škola. Ili, primjer, opet radi, u Veterniku treba dom zdravlja. Oni imaju dom zdravlja, ali on postao mali za broj stanovnika koliko se uveća Veternik, za neki 2000 stanovnika veći od Futoga sad, u ovom trenutku. I gde je lokacija, kad bi gradili, od čega bi gradili, koliko uopšte kvadrata, šta, nema nikakvog odgovora sa te strane, odnosno programa šta bi moglo da se uradi i kako bi Novi Sad bolje izgledao sutradan. Prelazimo na sremsku stranu, radimo Mišeluk, na primer, gde smo doveli celu komunalnu infrastrukturu od pešačkih staza, biciklističkih staza, saobraćajnih traka, kružnih tokova, rasvete, korpi, klupa. Znači, sve smo uradili sad, polako, investitori treba da krenu da kupuju zemljište i da mogu dalje da grade. Predviđena je tu i škola, predviđena opet i crkva, predviđena je i dom zdravlja, tu je COVID bolnica koja će imati neki drugačiji oblik u budućnosti. Da, čuli smo da će biti gradska bolnica sa najsavremenijim porodilištem. Treba bude gradska bolnica sa porodilištem. To su stvari koje nam sad fale. Ja bih razumio da neko onda kaže, u redu, evo, sad opet spomenemo Gornje Livade, Klisu, kako nastavimo još te dve trećine kanalizacione mreže koje nedostaje tim građanima. Kako to rešavamo, kada rešavamo. To uopšte ne postoji program, nego mi ne volimo Vučića, mi više ne volimo Vučića, mi još više ne volimo Vučića. Sad evo i Vučevića spominju, pošto čovek evo postoje premijer, igra slučaj iz Novog Sada, i
idemo samo, ne volim i neću. I sad ali opet što, možemo ali kažem, vole ne, i sad funkcije. Možemo, da, fale funkcije, mislim, naravno, ali sad možemo krenuti i to analizu. I sad možda kažemo analizu. Narativ je sledeći. 12 godina gubitničke politike, ili ne znam sad tačno kako su uopšte stavili, propadanje Novog Sada. Jeste, propadanje, 12 godina propadanje Novog Sada. Mi smo u prvom delu emisije smo pričali sve što je urađeno, ali ne sve. Ma to je, da, 2% verovatno bi morali duže da ostanemo ovde par sati pa da elaboriramo celokupno šta je sve rađeno u poslednjih 12 godina i šta će se raditi. I sad imamo sledeće. Dobro, znači propadanje, 12 godina propadanja, dobro. Evo, prvi na listi, Miloš Tubić, 4 godine je bio direktor JKP Tržnice ispred DSS-a od 2012. do 2016. godine. Šta je tada valjalo ili šta nije valjalo tada i kako smo propadili ili kako smo rasli? To moram da vas pitam. Nije mi s te strane jasno, 12 godina, a ti si od tih 12, 4 si bio, učestvovao si i to, vodio firmu. I vodio JKP Tržnicu. I u jednom TV duelu je rekao treba da se izmesti kvantaška pijaca. Pa svako zna da već je to započeto i da kvantaška već... Kvantaška pijaca se izmešta, njegov je bio projekat vele tržnice ili kako god, ali uglavnom da radimo, nemamo ni papire, nemamo ni projekat, nemamo dozvole, nemamo ni lokaciju, nemamo ništa i sad to je lepo da ja kažem treba Novom Sadu vele tržnice. Super, evo treba. Gde? Šta? Kako? Od čega? Gde su? Gde je papirologija? Uopšte se tako nešto, da se nešto radi. Kvantaš, da, kvantaš mislim da nije mesto tu gde se danas nalazi kvantaš. I treba da se mi već radimo taj postupak, treba da se prebaci gde je pored najlon pijace i da dve pijace imaju jedna pored druge mesto, mislim da mogu još bolje onda da radi i najlon. Ja sam za vikend bio isto na najlonu, ljudi ima stvarno prepun najlon. Nevrovatno. I mekike su fenomenalne. Mekike, vrhunske, tako, jedva smo dočekali red, ali dobro, dočekali smo, nema ljutnje. Imaju dobar i roštilj. Imaju roštilj, da. I kaže mi onda taj deo gde je kvantaš, to biće novi oblic, treba budu, mislim, jedan teniski teren, da bude neko zelenilo, da bude opet deći ljudi da sednu, malo da odmore, da uživaju. Neće biti gradnje. Pričam, gde je potez trenutno kvantaša. I onda idemo dalje, možemo da idemo dalje. Imamo monarhiste POKS, ali tako, imamo njih. Oni su bili na vlasti celokupan mandat Miloša Vučevića kao gradonačelnika. Znači, bili su 10 godina na vlasti i oni pričaju o propadanju grada Novog Sada. Zamislite. Ne, to je stvarno tragedija. Znači, a pri tome su upravljali ljudi, čistoćom su upravljali, upravili su resorom obrazovanja, određenim delom vodovoda i kanalizacije su upravili u jednom trenutku. I sad to je bilo propadanje isto Novog Sada. I imamo, da kažemo, poslednje, Ligu socijaldemokrata Vojvodine, koji su bili 8 godina zajedno isto u vlasti. Oni su 2016. bili na vlasti. Sada isto u koaliciji su bili. I upravljaju u tom jednom delu, odnosno upravljaju su sa vodom i kanalizacijom. Od 2016 do 2020 su upravljali sa tržnicom, uprava saobraćaja i kako god, tako dalje. I sad odjednom opet pričamo propadanje Novog Sada. 12 godina propadanje Novog Sada. E, dolazimo do onoga, po meni tek... S kim su se spojili? E, to meni sad je potpuni fenomen. I sad mi pričamo o, opet... O jednostva, imamo određene grupe građana, ili možda i stranke, koje su bile protiv generalnog budističkog plana, a imamo onda na drugoj strani POKS i Liga su u gradskoj vlasti, od čega POKS glasa za generalni budistički plan, Liga nešto nije bila u Skupštini, ne znam šta se dešavalo sa njima, nisu bili tu, a POKS glasa za generalni budistički plan. I sad opet vraćamo se, pričamo o neke stvari. Ovi su protiv generalnog urbanističkog plana, a ovi su glasali za taj generalni urbanistički plan. Ovi su protestovali protiv četvrtog mosta, a ovi ljudi su bili da se gradi četvrti most i opet se vraćamo 12 godina propadanja grada Novog Sada. Opet možemo da stvarno da pričamo koliko se, ko sklopio, jedni su za, ne znam, Vojvodinu i Kosovo i Metohiju da su uz
državi Srbiji, a drugi su za ocepljenje Vojvodine. I to kako su uopšte uspelo sve uraditi i onda ujedinjenje i levog i desnog i centralnog bloka ispred filozofskog fakulteta. Eto, neverovatno. Prosto neverovatno, gde sada i levičari su zajedno, tamo su na skupu, gde je profesor Dinko izgovara da treba sve šta raditi, poistovećuje se sa ustaškim ratnim zločincem, Dinko Šakićem se poistovećuje, priča o crkvama, šta priča, a ovi su monarhisti, ja mislim da valjda su oni za crkve. Ne, pri tome ne smiju da se izjasne, uopšte, mi smo ih i pitali par puta. Da. Pitali smo ih par puta, ljudi, jel ste vi za gradnju ili niste? Da, da. Hrama posvećenim mučenicima, jeste ili niste? I oni se ne izjašnjavaju. Ali, kažem, jedna ličnost je uspela da ih ujedini ispred filozofskog fakulteta. Prosto neverovatna stvar. Gde se ujedinjuju i levi, i desni, i ne znam, i centar, i ko više, sve se nije tamo ujedinio. Tako da, jako te... Mislim, ja mislim da građani moraju da razumiju da jako teško će građan se svako odlučiti ko će, ko uopšte će pobediti, naravno, na izborima. To je njihova volja, ali pričam sad samo zamislimo. Kako može da funkcioniše bilo čija vlast ako svako ima po 2-3 odbornika i vi imate 10 ili 11 partija koji imaju jednog, dva, neko možda ima 3 odbornika, kako će oni da funkcionišu? Kako će da podele ko će biti uprava? Oni su svađali uopšte oko liste, oni su se oko sastavljene liste sastavljali. Pa onda su se svađali oko klupa u Republičkoj skupštini, to mi je neverovatno kada sam čula. Znači, ko će sedeti u prvom redu? Vraćamo se na početak, a to je jedino ono šta je usmjereno, ljudi, budžet. To je poenta priče. Idemo, budžet grada, to je nešto što je nama... Da, imamo Boru Novakovića koji je... Naravno, kažem, imamo i njega. Poznat po aferi Bulevara Evrope. Imamo i njega. I, kažem, to nevrovatna je stvar da... Ja ne mogu uopšte da zamislim da Novi Sad može tako da funkcioniše, da i određene grupe ljudi imaju jednog odbornika, da neka politička stranka ima dva odbornika i da maksimalno neko ima 3 odbornika. A koliko bi to zaustavilo razvoj grada? Mislim da ovo sad što smo pričali dalje, šta treba da se radi, pričamo o mostovima, o školama, o zabavištima, o bolnici gradskoj, o porodilištu, o domovima zdravlja, biciklističkim stazama, nismo spomenuli uopšte. Grad je od 2012. do 2024. 16 milijardi dinara izdvojio na ime asfaltiranja ulica, puteva u gradu ili izgradnji novih ulica. Koji je to novac? 16 milijardi, a pričam opet 2012. je toliki ukupno bio budžet. A ovo je za jednu stavku izdvojeno toliko novca. I sad mi pričamo... ne znam, meni bi stvarno, mislim, stvarno stravično i te investicije, onda pitanje je da li će ići i kada će se završiti i kako uopšte mogu oni da se dogovore oko bilo čega. Stvarno ne mogu. I ono što se sad setio da i ti ljudi, te stranke, opet vraćam se na propadanje Novog Sada. DSS je glasao za 4 gradska budžeta. I glasao je, evo da kažemo da je samo jedna bila izmena i dopuna ili kako mi zovemo rebalans budžeta i glasuje minimalno jednom godišnje za, znači oni su 8 puta glasali za budžet grada. Tako uzmemo, na primjer, POKS koji je glasao 10 budžeta, izglasio iz 10 budžeta i minimalno su glasali za 10 rebalans budžeta. Ali verovato su glasali, bilo i više, kad bi sada sabirali iz skupštinskih zapisnika. Isto tako i Liga, znači oni su glasali za 8 budžeta. I onda, sad danas, opet govorimo, propadanje grada Novog Sada, 12 godina, na čelu Srpskog naprednog stranka. A oni isto činili tu koaliciju. I sad kažem, jedino šta, moj neki ovako zaključak, je gradski budžet. Nema dalje tu ništa. I zato i dolazimo do toga, nema programa. Ja bih razumeo, postoji program. Ja bih stvarno razumeo, postoji program. Ok, dobro, postoji program. Ali mi smo 2012. godine... sagradili 8 predškolskih ustanova, sagradili, izgradili ih. Šta hoću da kažem? To je oko 200
od 200 do 250 dece po ustanovi. Da, i Novi Sad je 8. Sada grad sa pozitivnim priraštem, što je fenomenalno. Jesmo, a rekonstruisali, sanirali ili nadogradili smo 17. A samo da vas pitam, koliko je opasno kada bi taj, da kažem, taj svi nivoj vlasti, kada su povezani, onda lako se ide i lako se... Koliko je opasno da se prekine taj niz povezivanja vlasti? Po meni je to strašno za razvoj Novog Sada. Po meni. Ne mora da znači da po drugima nije ili da jeste. Ali imali ja gledam samo po meni. Par godina. Ne mogu da zamislim tako nešto da može uopšte da funkcioniše. I ne mogu da zamislim ljude da iz neke mržnje ili ne znam, nezadovoljstva ili ne znam čega, glasaju za određene stranke, druge, pogotovo ovu opoziciju, ne vidim da. Stvarno, da, ne vidim kako uopšte mogu da glasaju, a imali smo, to je bio period 2012-2016. Godine, kad pokrajinska vlast je, mislim, pa blizu 0 dinara izdvojila za grad Novi Sad. Ma da, blizu i oko Žeželjevog mosta problema, to je... Mi smo tek završili Žeželjev most, 1. septembra, mislim, 2018. godine. 2018. sigurno godine, nisam sigurno samo datum, smo završili Žeželjev most. Da. A, znači, sada gradimo 3 mosta. I to pričamo o iznosima koji su stvarno u milionima, stotinama miliona eura. Pričamo o mostovima. Da, da, da. I mi to i gradimo. Jasno. I na taj način menjamo potpuno, pravimo drugačiji grad. Prelazimo na sremsku stranu. Tranzit grada biće na drugoj strani. Težak saobraćaj isto ide preko druge strane. I ono što najvažnije, brzamo saobraćaj, ljudi lakše dolaze na jednu stranu, lakše se vraćaju na drugu stranu grada, manje zagađenje vazduha. Nema čekanja, ono most slobode, pa ljudi, verovatno, subota, nedelja su iza tunela. Na Mišeluku u suštini stoje i sad čekaju kada će oni da pređu most, ne znam, da uđu ka Bulevaru Oslobođenja ili one raskaznice Bulevaru Oslobođenja i Narodnog fronta, u suštini prvoj raskaznici, ko treba da ide levo, u Narodnog fronta. Taj, stvarno, to treba, pa se naoruža živcim. Jeste. Ili ide ispod Mosta Slobode, ne znam, sledeće tamo Dragiše Brašona, pa ide dalje ispod Mosta Slobode. Pored Kineske četvrti, pa gde uspe da se uključim. Jednostavno, kažem, ja i dalje ne mogu to da, ne mogu ošto da poverim u tako nešto da može da se desi, ali, kažem, svakako građani kako budu odlučili, mi ćemo poštovati njihovu volju, kako odluče da neko drugi treba da upravlja gradom Novim Sadom, da sve ovo što je urađeno tokom 12 godina nije dobro urađeno ili nije dovoljno urađeno, da li je moglo bolje? Evo ja tvrdim, sigurno smo mogli bolje. Mogli smo bolje, uvek možemo bolje. Ali znate kako kažu, onaj ko radi taj i pogreši, a onaj ko ne radi, taj ne greši. Nema greške. Ja sam mogao, evo i sadašnji premijer, koji je 10 godina upravljao gradom, najlakše mu bilo da je sedeo u kancelariji, u gradskoj kući, lepo, super, udobno je. Nije problem nikakav i prođe vreme i kao šta sam radio, ništa. Gde sam bio? Pa nigde. Pa valjda je lepo kad neko nešto izgradi novo i kad prođe i kaže, e, ovo je urađeno za vreme mog mandata. Ili ja sam učestvovao kao neki referent koji sam potpisao papir da taj objekat se sagradi i da se koristi u interesu svih građana. Ja mislim da su to lepe stvari koje stvarno i daju ti energiju dalje da radiš. Jer ako sedimo, kao ništa, ne radimo, naravno, neće niko pogrešiti. Nas dvoje smo ovdje, sedimo u studiju, ćutimo i nema greške nikakve. Onda, verovatno smo napravili neke greške, smo razgovarali, neko je napravio neke lapsusi. Ja sam možda rekao neku pogrešnu informaciju ili nešto sam dodao ili sam oduzao. Tako je. Ali je suština, kažem, po meni, ljudi, dajte da mora se raditi. Da li ćemo? Pa nema šanse. Ja znam kad smo obilazili, to je vikend bio pokrajinski premijer Mirović tadašnji i ja smo obilazili Bocke. U Bockama smo tada, sećam se zato što smo tada i otvarali Bulevar Oslobođenja, koji je rađen prošlo leto, je rađeno jun-jul, sad tamo ne mogu setim da li smo kraj jula otvorili ili početak avgusta, nije bilo. I onda smo išli na Bocke, išli smo da obiđemo Bocke, jer smo tamo radili asfaltiranje.
Bocke, 2012, ne znam koliko sećam, 2011. Jo, sećam. Tako, dolazili su sećam ljudi da se kupaju ispred skupštinske sale. Tako e sada, Bocke, mi smo uradili i asfalt ljudima. Šta si ja sad rekao njima? Rekao, dobro, pričam malo sa građanima, nismo davali tu izjavu, nego smo davali izjavu kod železničke stanice Bulevar Oslobođenja, smo davali izjavu, oba događaja koja smo imali. I ja i šale, kažem građanima, rekao, dobro, sad vodu skoro svi imate, što je bio glavni problem, sad imate asfalt. Rekao, verovatno, naredno će biti javna rasveta. Ne sme da fali, za 3, 4, 5 dana stiže peticija javne rasvete. I nema ljudi, i to je dobro, i to je lepo. To je lepo. Čega, sa, o čemu govorimo? Mi smo od 2012. godine... Sutra da traži i biciklističke, i klupe, i sve, to je prelepo. Evo primjer Betelnika. Od 2012. do danas asfaltirano je preko 110 ulica u Veterniku. Asfaltirano je 110 ulica u jednom naselju. Samo jedno naselje. Je asfaltirano. Ljudi imaju sad sledeći problem. Prvo je bilo, naravno, dajte mi asfalt. Imaju problem, nema pešačkih staza, samim tim nema ni biciklističke staze. I sad kako ćemo to... Morate to da radite. I sad treba to rešavati i raditi. Ja kažem, ljudi, ja ovako kao diplomirani pravnik, ne saobraćajac koji sam završio saobraćajni fakultet, ne znam, jedino mogu da predložim, pošto stvarno su svi sa, ne znam, dvorištima, kućama izašli dokle im je granica, jedino da je od dvosmene ulice pravimo jednosmenu. I da onda druga strana ulice pretvorimo neku biciklističku stazu, pešačku stazu, kako god da je nazovemo. Nema u određenim pojedinim ulicama, nije svuda naravno, gledajte neku takva situacija, ali u pojedinim delovima jeste takav problem. Ali vi to sve možete da radite zato što ima para u budžetu. Zato što se domaćinski vodilo, kako kažu, i zato možete i da razmišljate o svim tim projektima. I nadamo se da će tako ostati. A mi zato i predlažemo projekte. Da. Mi imamo planove, mi imamo viziju. Mi imamo viziju razvoja grada. Nije sad, mi smo pričali danas o izuzetno važnim infrastrukturnim projektima. Jeste. Pričali smo o tri mosta. Nismo spomenuli, na primjer, regionalnu deponiju. Trenutno grad ima uređeno smetlište. Mi treba da radimo regionalnu deponiju. Isto su sredstva obezbeđene. Trebamo da radimo centralni prečistač otpadnih voda. To su pet, ajde da kažem, tri mosta, pošto su zasebni infrastrukturni projekata. To su pet infrastrukturnih projekata. Izuzetne važnosti. Za razvoj grada. I mi onda možemo da kažemo da, super, imamo preduslove da budemo sutra i pola milijonski grad. Imamo preduslove. Jer možemo lakše da prelazimo. Sad stvarno, teško je u ovom trenutku. Preći ima u slobode. Da, ali morate da razmišljate, da vam kažem, ako bude, kao što je predsjednik najavio, prosječna plata u Novom Sadu 1600-1700 evra, grad će se širiti, dolazit će ljudi, doseljavati se, tako da morat ćete da razmišljate. Evo još jedna samo stvar. Morat ćete da razmišljate o mnogim projektima. Treba gde je kad ulaz od strane aviopumpi, kad se ulazi u grad, na pravca, evo, Kaća, kako god. Tu će nam vrlo brzo faliti još jedan most preko kanala. Zato što kad ulazite u Novi Sad, pre, mislite, Tomas Šelova, pumpa Lidl, s desne strane treba Delta da gradi ogroman kompleks, ako se dobro sećam, nekih 80.000 kvadrata. Jeste, to smo, da. I ti ljudi će morati prvo da dođu na posao, onda će dolaziti komitenti. Ja koliko sam njih razumeo, koji su bili kod mene, to je isključio poslovne. Samo poslovni prostor će biti. I onda treba neki ljudi da dođu da se parkiraju. Treba ti ljudi da dođu uopšte dotle, da odu sa te lokacije. I logično je da nama u nekoj perspektivi nama će nedostajati još jedan most preko kanala. Sad seća nije dugačko koliko je ovaj most koje trenutno gradimo, ali to ipak košta. I to nedostaje, stvarno nedostaje će stvari. Kažem, ja treba vama... Da ne kažem da je nekada Azotara bila, koliko ja imam informaciju da je otuđeno ili je u fazi otuđenja, da bi tu trebao još jedna fabrika da dođe. Još jedna kompanija da dođe. Hoćemo imati dovoljno radne snage? Pa imaćemo. Što da ne, mislim, fakultete, ljudi, deca upisuju, studiraju, završavaju... Imamo pametnu decu i na njima je budućnost. Imamo dualno obrazovanje. Jeste, imamo dualno obrazovanje i mi ćemo prilikasnije otići svako
u istoriju, na mladima svet ostaje, oni su budućnosti, zato je jako važno da imamo jak univerzitet kao koji danas imamo. To je od izuzetne važnosti da mi imamo tako kvalitetan univerzitet, pa onda i fakulteti koji čine njega i to su važne stvari, to je budućnost i to je prednost Novog Sada. Zato i dolaze kompanije. Yes. Jer ne može kompanija da dođe, nema osnova, nema ekonomsko uopšte opravdanja da dođe negde gde nema radne snage kvalitetne. Tako. Znači, ne pričamo sad ni samo radne snage, pričamo o kvalitetne. I gde i nema stabilnost, sigurnost i sve ostalo. To je druga stvar. Jako je važno, mislim da opet se vraćamo na to što ste vi prvo rekli, a to je da postoji vertikala. Eto. Da postoji vertikala, republika, pokrajina, lokalna samouprava ili lokalne samouprave. Jer onda mogu i ogromni projekti da se radi. Može dalje da se radi, da. Može da se... Tako je, evo kad ste rekli sad projekte, eto tako, pričamo, pa sam setio da mi smo imali potpisivanje i takođe i ugovora o... To je BLEED projekat, bespovratna sredstva, koje smo potpisivali sa ministarstvom takođe infrastrukture, saobraćaja i građevine, bio ministar Vesić. Potpisali smo... Prvi ugovor smo potpisali, koji se odnosi na uređenje i rekonstrukciju Futoškog parka. Za mene kao Novosađane najlepšog parka. Ne mogu da budem toliko lokalan, da kažem Limanski park je najlepši, meni Futoški park stvarno lepši mi je i najlepši mi je. Ne mogu ni s Dunavskim da ga poredim. Taj park ima blizu 8 hektara. Nastao je u prvoj deceniji 19. veka nastao Futoški park, a 2006. je proglašen kao zaštićeno područje i on je nama, mi smo radili 2001. godine, smo radili zalivne sisteme, za zalivanje smo uradili sistem preko Ministarstva zaštite životne sredine, nek 30 miliona dinara je koštalo, a sada smo dobili, znači, sredstva, opet pričamo, država, Svetska banka, Francuska agencija za razvoj, bespovratna sredstva je dobio, grad Novi Sad, 450 miliona dinara, da zaokružim, 450 miliona dinara da se uredi park i ono jezero da se uredi, da se staze urede, da rasveta takođe da se uredi, da se stavi ograda. Da, pričao je ministar Vesić i o parku kontra žirne stanice. Ono će biti fenomenalno. To nam je ideja. Evo, ja sam poslednja... Ono kad smo čuli, to je fenomenalno. Bio sam na Novo naselje Festu, sam bio. Ali bio petak, sad nije, ja se više ne sećam dana, malo su dugi dani sada. Bio sam u petak i prelepo koliko je ljudi bilo, baš posećen park. Mi ispratili smo to i bilo je baš... Jako puno ljudi je bilo i onda sam nakon toga neki vikend otišao, bio je basket 3x3, je bio možda sad u nedelju, preko dana, da ga vidim. To je opet puno ljudi, puno dece, prelep park, lep park. I sad vraćamo se kod parka kod ranžirne stanice, koji treba pasarelom da se spoji sa ovim parkom, koji je daleko veći, ono je nekih 10 hektara, mislim da je taj kod ranžirne stanice, ovo je negde 3 hektara. Naravno, sad treba neko da nam kaže ko je struka, da sad ne ispadne mi iz kancelarije koji stvarno nismo te struke, da nam kaže šta radimo sa ranžirnom stanicom, da li nešto ćemo staviti pod zaštitom, da nas napravimo, da bude turistička atrakcija, da li ćemo ove neke magacinske prostore koji, odnosno ne magacinske, to su više mašinski delovi gde su za remont. Da, rekao je gospodin Vesić baš ovde u emisiji da je tu lepo bilo da bude muzej. Mislim da je jako lepo, taj muzejski prostor da se namesti, da bude izložbeni prostor, što da ne, i da bude deo parka, jer je jako veliko. I tu Novi Sad onda sa pasarelom spojenom dobija neki, ne znam, 13 hektara dobija parkovske površine sa nekim izložbenom muzejskim delom. I nekim dodatnim sadržajem, to bi bilo prelepo. I šta nas očekuje još isto, to pričali smo i o biciklizmu, i očekuje nas onda isti taj projekat, isti projekat o kojoj smo spomenuli, LEED projekat, kojim je država obezbedila i samo ne Novom Sadu, nego... Ako se ne varam, 147 lokalnih samouprava su dobile sredstva. To je negde paket vrednosti blizu 270 miliona dolara je u pitanju. I nas očekuje da onda potpišemo ugovor
kao grad, zajedno s ministarstvom, da potpišemo ugovor u kome ćemo nastaviti da radimo biciklističku stazu, opet biciklizam, pričamo opet i o ekologiji i urbane mobilnosti, i da ima smisla što subvencionišemo, svakako, kupovinu bicikala. Nastavlja se onda da se radi biciklistička staza Novi Sad, Rumenka, kanal Dunav, Tisa, Dunav, Kisač, Čenej. To je urađeno do sada, 10 km je urađeno. I onda nastavljamo ostatak i to će biti najduža ruta. Onda 20.2 km kad završimo, će biti ta biciklistička staza. U tom drugom ugovoru, koji treba da potpišemo, je 191 milijun dinara. Mislim da nije malo. I imamo takođe, u Futogu imamo predškolsku ustanovu Crvenkapa, odlučili smo da tamo uradimo parter, dvorište cijelo da uradimo, neke vrednosti 52 miliona dinara. Da, imamo i sada bazen u Futogu što se gradi. Da, jeste, jeste, to ste potpuno pravo. Mislim da Futog je, to je treći olimpijski bazen u Srbiji, ne, u Srbiji, u Srbiji olimpijski bazen, zatvoren olimpijski bazen, od kojih je jedan u Novom Sadu na Spensu i ovaj u Futogu. Prelepo, samo što, opet, građanima treba reći, ne gradi se samo bazen, to je sportski kompleks. To je sportski kompleks, iza ima tereni za odbojku, za košarku, mali fudbal, tenis takođe, i tu nam je i hala. Tu je takođe i sportska hala u Futogu, je pored grane, bukvalno se graniče na 10-15 metara, a u produžetku, bliže Dolmi, treba, planom je predviđeno da bude i hotel. I to stvarno onda Futog. Pa evo primjer, ja kad sam razgovarao s građanima, tako, bio sam na razgovaru s građanima, pričamo o Futogu sada, gde su mi građani rekli, gradonačelniče, imamo kanalizaciju, imamo vodovod, imamo, ne znam, asfaltirane puteve, imamo sve, nam treba park. Znači sad Futožani su počeli da pričaju o parku. Ma da, ja kažem... Nije sve sređeno, opet se vraćam, da ne ispane... Prelepo, prelepe stvari pričamo. Da ne ispane sada i sve sređeno, pa neki građani iz Futoga sada gleda, kaže, pa ja nemam kanalizaciju. Ne, Futog ima 85% kanalizacije. Okej, radit ćemo, projektujemo i uradit ćemo, moraju Futog da ima i 100%, svakako. Ali kažem da su građani Futoga u nekom velikom procentu došli do toga da oni razmišljaju gde će njima biti park. A ja sad govorim planski da je predviđeno da pored, znači ide sada taj novi bazen, ide sportska hala i tu treba bliže Dolmi da bude hotel. Neko u budućnosti, sad, da li će to biti za godinu, dve, tri, četiri, pet godina, vidjet ćemo, ali planski je predviđeno i to znači da Futog se širi, planski se širi. Ide, prvo je bila hala, pa sad radimo sportski, urađene taj sportski kompleks, da ga nazovemo, sa bazenom i svim tim terenima za sportove, koji su otvoreni, milina, kažem, u Futogu. I tako mi mogli svako naselje da pričamo koliko je urađeno, šta je urađeno, a mislim da je stvarno jako... Ima vremena i pričat ćemo, sigurno. Ja mislim da je jako puno urađeno. I kažem, opet se vraćamo, izuzetno je važna ta vertikala. Ja, kažem, ne mogu da razumem da neko nema nikakav program, ali mi smo izašli na izbore. Eto, rekli ste, vi izlazite pod listom Aleksandar Vučić Novi Sad sutra i budućnost je u tvojim rukama. Šta bi vi poručili našim gledalcima, sugrađanima, građanima Novog Sada i svima koji nas gledaju za izbore 2. juna? Onda za izbore 2. juna biraju, kao što je rečeno, budućnost je u tvojim rukama, biraju kakva će njihova biti budućnost. Da li ćemo ono što smo sve pričali pre 2012. biti zatvorene fabrike, nemamo industrije, odnosno imamo fizičke industrijske zone, ali su one zaparložene, devastirane, nema ničega tu, sem nekih ruševina. Ili ćemo da biramo budućnost, da gradimo puteve, da gradimo mostove, da gradimo bolnice, da gradimo škole, predškolske ustanove, da jednostavno, da rekonstruišemo tvrđavu. Eto, zaboravio ćemo kod tvrđave isto. Treba da rekonstruišemo tvrđavu, da konkurisali smo za Expo, smo konkurisali sa tvrđom. Što da ne treba da nju da rekonstruišemo, da uredimo, da
Petroradin dobije pešačku zonu, mislim na Petroradinsko podgrađe, da Almaški kraj, Almašin, ali i svi ljudi sa Podbare i sa Salajke, da i oni dolaze u Almaški kraj, kad Almaški kraj postane takođe jedan lep, reprezentativan, modern centar. To nema niko u Evropi. Meni su bili ljudi iz Italije, iz Francuske su bili, oni su mi pričali, ne znam, o nečemu kao Almaški kraj, kada sam krenuo da pričam, oni su rekli, pa mi smo samo krečili fasade. Pa mi smo Petroradinsko podgrađe okrečili, nekih 300 miliona dinara smo dobili opet, opet smo dobili od Republike. Smo dobili taj novac i nešto smo takođe i mi finansirali iz gradskog budžeta. I to je, kažem, jednostavno šta se bira, da ne kažemo da je nama pokrajina, opet vraćamo se 2016. pa do danas, izuzetno puno pomogu. Miloš Crnjanski škola finansira pokrajina 100%, Laza Kostić, fiskulturna sala, gimnazija, finansira pola grad, iznosa, pola finansira pokren. Da, imamo park Kuspensa, imamo svašta. Zaboravili smo takođe i park Kuspensa. Nismo već jednostavno, nemamo vremena. Projektuje se univerzitetski park. Projektuje se univerzitetski park, izuzetno lep park. Neki, i on ima oko 5 hektara, ima taj park. On se projektuje. I stvarno, ja kažem, lepe stvari odlučuju građani. Šta će, kako će, šta misle da je najbolje, ali ja kažem, ja verujem da će građani odlučiti da se bira budućnost i da nastavimo dalje, da gradimo dalje i da razvijamo i da grad raste i da grad bude još bolje mesto za život, ali po meri naših sugrađana. Hvala puno na razgovoru, želimo puno sreće, puno sreće u daljem radu, jer verujemo da će građani dati podršku vašoj listi, da se svi ovi projekti o kojima ste pričali nastave. Hvala vama. Vidimo se i pričat ćemo posle izbora i posle svega ovoga pratit ćemo kako napreduju svi ti infrastrukturni projekti. Tako je, hvala vam. Poštovani gledalci, bila je ovo emisija Stav, ostanite uz Novosadsku televiziju.